Dobrodošli u letnje reprizno izdanje emisije Farma. Ove nedelje se podsjećamo reportaže koje su obeležile prethodnih nekoliko meseci. Naravno, za nama je jako turbulentan period. Virus COVID je poremetio većinu poljoprivrednih proizvodnji. Vremenske prilike donele dodatne glavobolje, kiše u maju i junu pogotovo. Te je logično da će sve te teme dominirati u narednih 50-ak minuta. Ostanite sa nama i vidjet ćete šta su naše ekipe spremile za ovo specijalno izdanje. Period iza nas doneo je brojne probleme poljoprivrednicima. Vanredno stanje je doprinelo zastoju u prometu robe, a najviše su pogođeni povrtari kojima je rana proizvodnja donela isključivo gubitke zbog nedostatka plasmana. Čini se da ni tovljači bikova nisu mnogo bolje prošli, pogotovo oni kojima je turnus baš u vreme korone došao do kraja. Prošle nedelje naša ekipa boravila je na jugu Srbije i između ostalog smo posjetili porodicu koja se bavi baš ovim dvema proizvodnjama koje su najteže pogođene u prethodnom periodu. Samim tim postavlja se pitanje gde oni vide svoju budućnost. U kraju gde caruje povrće, za područje za koje stručnjaci kažu da je idealno za proizvodnju paprike, paradajza i krastavca, jedan stariji gospodin ne želi da se odrekne tova bikova, posla koji je već decenijama razvio. Istina, porodica Stanisavljević iz Lebana ima svoje plastenike i ozbiljnu proizvodnju povrća, u što ste se mogli uveriti u prethodnoj epizodi Farme, ali najstariji član ove porodice od malena gaje ljubav prema govedima. Za svoju dušu svake godine utovi po 5-6 grla, nekad je to bilo i više, ali danas priznaje da od ovoga više i ne može da stigne. Mene privlači to, od malena sam ja navikao da čuvam stoku. Znači od nepune dve godine. Ja sam ostao bez oca. I onda meni žao da to da prodam, da nemam u štavu. A onda ljubimo, da se izrazim prosto rečeno, seljački plastenici. Jer bez tog đubriva ne može da bude proizvodnja kvalitetna. Može da bude, ali veći ulog sa đubriva vaš, njihovi. I onda svinje po dve tovi za proleće, za kraj maja koljemo i jednog bika. Onda jesen ponovo dva komada svinje u tovima i to je sve. Ljubav prema ovom poslu je ono što ovog stočara gura napred da svake godine obrne novi turnus. Ali kako smo čuli, i cena koju je dobijao za svoja goveda je davala dodatnu snagu. Ipak dobre otkupne cene koje donose solidnu zaradu izgleda da su relikt prošlosti. Ja ga kupim tele 600 do 650 eura, a bikan ne mogu da dam 1000-1100 eura. I to je zarada, tu bi se rekao, malo više kolena, nema ništa. Kad ubaciš komplemente, kukuruz, telad, aj habastu hranu detaljno svoju imam. Onda meni nema mnogo 100 eura da stanu po grlo. Bilo je dobro. Sada, pre dve godine bilo dva... Pretprošle godine, ne prošle. Pretprošle je bilo od 2,30, 2,5 eura po kilo. A sad je od 1,70 do 80 i da ne možda prodaš. Bila je cena i ostane ti bar negde 300-400 eura. Evo, onda pas uklopiš. Pet komada ubaciš 2000 eura. A ja, recimo, ja sam 70 godina već. Gde da zaradim? U nadnicu 2000 eura, ne mogu. A ovako za sat, sat i po ujutru nahranim, popodne isto tako i mogu ceo dan da spavam. Čim smo kročili na imanje Stanisavljevića, Slobodan je želeo da nam pokaže svoju diku i ponos. Upravo iz toga zaključujemo da njemu bikovi služe pre svega za razonodu i odmor od posla u plastenicima. Ujutro kad uđem, prvo stavim koncentrat. Kad pojedu koncentrat, onda stavim detaljno. Kad malo više od pola bale. Pa onda kad pojedu jednu balu, onda stavim još jednu. I prosrem dole i to je sve. Do 9 sati na hranim, od 9 do 6 mogu da uživam sad. Posle 6 sati na hranim za sat vreme i to je sve. Ipak korona je donela sa sobom brojne probleme. Niko gotovo nije dolazio kod ovog tovljača da se raspituje za bikove. Čak ni dugogodišnji partner koji Slobodanu otkupljuje godinama grla nije bio raspoložen za saradnju. Evo ti salata je bila džabana, šta je, 7-8 dinara. Evo kupusa. 8 dinara.
To je čist gubitak, znači seljak gubi. Mi svi volimo, kad radimo, da zaradimo. I ja, i ti, i svi mi. Ali da bi ona cena solidna, ne samo ja da živim, da uzmem paru, nego trebaš i ti u gradu da živiš, pa i onaj penzioner koji ima možda 20.000 ili 30.000 penziju, može li da izađe on na kraju ugovora? Ne. Znači, treba da dam neki uslovi da može seljak da živi i one u gradu. Upravo zbog činjenice da su otkupne cene osetno niže nego pre koju godinu, te kako ne bi porodici donosio dodatne nepotrebne gubitke, Slobodan se nosi mišlju da i pored toga što voli ovaj posao, na nekoliko godina dok se ne popravi stanje, raskrsti sa tovom bikova. Rekao sam malo pre, možda neću, a možda se desi ponovo. Ako nešto cena bidne, možda poboljšamo. Ako ostane ovako? Ako ovako, sam ne. Neću radim džaba, bolje sedi džaba, ne radi džaba. Ipak, nama se čini da Sloboda neće baš tek tako stati sa celim poslom. Mnogo je godina i snage utrošeno da se preko noći prekine dugogodišnja, sad već tradicija. Uostalom, žar sa kojim nam je ovaj stočar pričao o svojim bikovima govori u prilog našoj tvrdnji. A dokle god ima tog žara, stvarno bi bila šteta da jedna loša godina zauvek isprazni štalu porodice Stanisavljević. Proteklih nedelja izveštavali smo vas o raznim projektima koji su započeti ili završeni na plantažama lavande i smilja u selu Tamnjanica kod Bele Palanke. Priča koja sledi povezana je sa uzgojem aromatičnog bilja u ovom doskoro mrtvom mestašcetu, ali je zapravo vezana za sasvim drugačiji sektor agrara, za stočarstvo. Kada je pre 10 godina Ljiljana Petrović, idejni pokretač uzgoja aromatičnog i lekovitog bilja u selu Tamnjanica, započela sadnju prvih hektara lavande, smilja i kamilice, nije ni slutila da će njen poduhvat promeniti život mnogih porodica. Ubrzo su joj se pridružili mnogi meštani, ali i poslovni ljudi iz svih krajeva Srbije, te su se desetine hektara pod ovim mirisnim cvećem pretvorile u stotine, a sa tim se stvorila i potreba da se neko na plantažama brine o proizvodnji rasada. Upravo izgledi da će ovde naći stalan posao, u Južnu Srbiju su sa severa Vojvodine doveli mnogočlanu porodicu Kištorma, koja se u Tamjanici skućila i ovladala zahtevnim procesom proizvodnje novih sadnica. Godine su prolazile, od 7 dece koje je Judit Kištorma podizala ovde, najmanjih je ostalo svega 3, a ostali su se poženili, poudavali i većinom rade u zapadnoj Evropi. Međutim, za riđokosog Balaža, inostranstvo nije bilo najsrećnija opcija. Bio sam i ja i u Nemačku, Grčkoj, Sloveniji, Švajcarsko, više sam ja pa država i nigde nisam pronašao onaj mir, znači, prosto, kako sam je objasnio, obično kad sam dao otkaz, kažem gazdi, ne mogu prodati dušu za pare. Znači, prosto, ljubav je nešto drugo. Ne mogu, prosto, ne znam kako da objasnim to, ali prosto nekako nije to taj život kao što bi ja volao. Ovde, iako više trebam da radim, iako sam puno umorniji uveče, za manje novca, opet sam nekako srećniji. Budući da sreću nije pronašao u najbogatijim zemljama Evrope, valjalo je Balažu smisliti od čega će da živi ovde, gde je život bar za njega najkomotniji i najispunjeniji. Zbog brojnih neiskorišćenih resursa u okolini Tamnjanice, izbor je pao na kozarstvo. Imamo puno neobradljivih i, kako bi rekao, neupotrebljivih parcela, njiva, pašnjaka. Što je jedino za koze pogodno, jer one više brste nego što pasu. Znači, i pored toga što one pasu, ipak je to neprskano, tretirano. Znači, evo, majčina dušica raste svuda. Prirodno je, čisto, zdrava hrana. To nam je osnovni cilj. Pa sada trenutno ima nekih 46-7 grla koza i 3 ovaca. To je počelo prošli jesen, znači tada smo digli ovaj objekat. Kupili te koze, malo bili nepripremljeni hranom, znači kupovina hrane preko zime. Malo smo tu teže pregurali, ali uspeli smo. I sad, znači, dolazi proleće, u stvari sad već leto. I guramo polako, ispaša, malo spremamo hranu i tako.
Ovde nema gotovo nikakvih zagađivača. Poljoprivrednici pesticide skoro i ne koriste, te balževe koze pasu i brste na netaknutim livadama punim lekovitog bilja. Od njihovog mleka njegova mama Judit pravi odlične bele sireve i jednu posebnu vrstu polutrajnog sušenog sira u stilu italijanskog pekorina koji je izuzetno tražen. Zbog toga ovaj riđokosi kozar planira da poveća svoje stado. Najzanimljiviji je znači sir da pravimo. Znači to sad rad, znači u principu nešto sa lekovitim biljem, dimljeni sir, kačkavalj neki, znači nešto u tom smislu. A što se tiče proširavanja, do 100 grla razmišljam, znači onda ću vidjeti da li se isplati ili ne, znači kad vidim, ako se isplati možda ću i više, ali za sad do 100 grla da povećam. Netaknuta priroda u kojoj živi porodica Kištorma mnogo pruža, ali treba reći da nije uvek sve med i mleko. Iako žive usred sela, a ne u nekoj divljini, vrlo često balaž ustaje noću i pali vatre oko tora. Imamo šakale, nam dolaze. Šakal je čudno stvorenje, znači jako se brzo razmnožavaju, a ne plaše se. Lukavi su i dešava se da priđu skroz do objekta. Za sad nemamo nekih većih kerova, oni sad rastu, jel? Do tada moram, znači, kako znam, dešava se noću do 11 sati, u 12 kad ih čujem, gomilu grana zapalim, prosto ih plamen uplaši, one se sklone, znači, to traje tako. Bez obzira što nije zima, obično zimi više dolaze ka selu, ali sad svi leti ovdje. Za balaža Kištormu lutanje po svetu nije bilo puko gubljenje vremena, jer je po bogatim zemljama video kako na selu i od turizma može da se zaradi, a bonus je i prodaja sopstvenih proizvoda na kućnom pragu. Budući da njegovo selo zbog prelepih predela pod aromatičnim biljem postaje sve interesantnije gostima iz cele Srbije, pa iz drugih zemalja, ovaj preduzimljivi momak planira da novim sadržajima privuče deo te posete i na svoje imanje, koje je već, zahvaljujući smislu za lepo njegove majke, pretvoreno u pravu cvetnu oazu. Ljudi ulažu ovde što se tiče i objekta što se prave i reklama puno. Moj cilj je, znači, kroz neko skorije vreme, ja se nadam, povećati malo više objekte tu da imam, sve onako u etnom stilu, znači malo kozica, malo ovaca, mislim više kozica zbog sira, jel, ali tu da ubacim par ovčica, par ovih poni konjića, ukrasne neke životinje još, da tu mogu i deca da dođu da vide kako to izgleda, šta je to, da jahaju konja i te stvari, prosto da bude i edukativno, a i samim tim činjenica kad već dolaze deca, dolaze sa roditeljima, mogu i da prodam svoj proizvod i da se to lepo pročuje, da bude zdrava jedna priča, znači. U svojim planovima balaž već ima pomoć države. Dobio je povraćaj sredstava pri kupovini stada, a od druge godine će dobijati subvencije po umatičnom grlu. Nažalost, ne može da ostvari prava na podsticaje po hektaru i za gorivo, zato što uglavnom obrađuje njive koje su u zakupu, a zbog neraščišćenih imovinskih odnosa u tom kraju, na svaku parcelu je uknjuženo po više vlasnika. Primera radi, jedna od njiva na kojoj Kištorme uzgajaju stočnu hranu ima 60 ari i 9 vlasnika, a balaž ima ugovor o zakupu sa samo jednim od njih. Ako posao sa sirom dobro krene, ovaj momak bi voleo da konkuriši za pomoć kod podizanja mini mlekare, ali smatra da u taj poduhvat ne bi valjalo da se upušta sam. Razmišljam, ali ipak za sad još ne bih. Ipak je ovo 50 grla, znači to je još ipak malo za neku mlekaru. Ako bi malo u selu još neko ko bi se bavio sa tim malo ozbiljnije, znači da ima u selu minimum je 200 grla, znači što koza, ovaca, krava, onda bi imalo perspektive u tome da se udružimo i onda da radimo nešto na samom brendu, znači Tamjanica, to može biti jako lepo, znači lekovito bilje, plantaže, pored svega toga možemo i zdravu hranu, zdravi sir, zdravo meso da brendiramo. Mislim, to je meni neka ideja, ali iskreno nemamo sa kim ovde to da uradimo. Iako je ova biznis priča tek na početku, valjalo bi reći da odlični kozji sirevi iz Tamjanice već stižu do kupaca u celoj Srbiji. Nisu to velike količine, ali i najduža putovanja počinju samo jednim korakom.
Kao i uvek, potrošači su posle duge zimske vladavine citrusa i jabuka sa nestrpljenjem dočekali jagode sa domaćih farmi. Ipak, mnogima je to oduševljenje brzo splasnulo kada su ugledali cene u piljarama i na pijacama. Šta je uzrokovalo nezapamćen skok cena ovog slasnog ploda, saznajemo na jednoj od plantaža nadomak Novog Sada. Reklo bi se, kao i gotovo svake godine, put do tržnica prvog atraktivnog i slasnog voća sa domaćih plantaža, jagode, bio je posutrnjem. Da ni jedna sezona ne bude ista, ove godine se pored prirode, zakonodavaca i tržišta, kao da sve to nije dovoljno, umešala jedna planetarna pandemija. Ove godine je krenula sezona, da kažemo, za vreme korone i bilo je dosta proizvođača koji su, kada su se uvele one vanredne mere i situacija, da su odustali od proizvodnje, u smislu, jednostavno, do marta meseca su proizvođači uložili negde oko 80%, 70%, 80% ukupne investicije do berbe i dosta proizvođača je bilo uplašeno i nije htelo dalje investira. Tako da ti proizvođači sada mogu da imaju problema u kvalitetu i prinosu. Proizvođači koji su odlučili da nastave proizvodnju kao da se ništa nije desilo, jer to je jedino na što smo mi mogli da utičemo, da uložimo to što je do nas, pa šta bude posle. To mislim da će da se odrazi na kvalitet robe ove godine i da će da se napravi razlika između proizvođača koji su radili na jedan ili na drugi način. Čija je procena bila bolja? Odnosno, koja od ove dve grupacije jagodara danas ima pravo da se nada profitu? Saznajemo baš ovih dana. Kome je dakle pandemija bila majka, a kome samo korona? U ovom momentu naravno da je bolja odluka bila, sada se vidi, ali sad je lako, bilo je onim proizvođačima koji su odlučili da nastave investiciju i da održavaju svoje jagodnjake, a to je ove godine bilo jako izazovno u smislu. Za dve nedelje je bilo 4 ili 5 puta da su temperature jutarnje bile od -3 do -7. Mi smo konkretno postavljali agrotekstil nekoliko puta i uspeli smo da sačuvamo svoju, što nije bila mala stvar i ni mala investicija. Sada se to isplatilo zato što ta jagoda koja je sačuvana bila, sada ona ima cenu preko 350 dinara po kilogramu, što nikada nije bilo. Jednostavno, jagode nema puno jer je dosta izmrzla i za sada to nisu neke cene na koje mi možemo da planiramo ostatak sezone. Cena će da se negde formira narednih desetak dana kada budu krenuli svi jagodari iz svih regiona u Srbiji da beru neku ozbiljnu berbu i tada će, mislim da zavisi puno od kapaciteta naših izvoznika za Rusku federaciju. A kada je pak izvoz na tržište Ruske federacije u pitanju, proizvođači jagode još uvek ližu rane od uredbe koja je pre dve godine broj otkupljivača svela tek na nekolicinu, pa je tržišna konkurentnost nestala u trenutku, a cene se srozale u provaliju. Pre nego što je ta uredba bila doneta, vi ste imali firme koje su imale samo kancelariju negde u nekom gradu, bez ikakve skladišnih kapaciteta. I onda su ozbiljni proizvođači sa svojim hladnjačama umeli to da iskoriste, da lakše isplate investiciju u hladnjaču i svoju logistiku, tako što su takvim firmama, izvoznicima, naplaćivali dodatnu uslugu skladištenja, paletiranja i jednostavno je sam proizvođač mogao da napuni šleper jagoda i da im proda na licu mesta. Takvih kupaca nije bilo prethodne dve sezone i između ostalog mogu reći da je to doprinjelo da cena prethodne dve godine bude niža nego ranijih godina. Od ove godine je to spušteno sa 500 tona na 200 tone. Moje mišljenje je da i tih 200 tona veliko ograničenje, zato što jednostavno to je više od 10 šlepera jagode, što retko ko može i da skupi na jedno mesto. Tako da negde bi i jagodarima odgovaralo da to bude 50 tona, a ne 200, ali jednostavno tako bi se povećala baza izvoznika i samim tim bi nama bila jača utakmica, više kupaca, mi bi imali bolju cenu sigurno. Ma koliko to danas zvučalo apsurdno, planetarna epidemiološka uzbuna koju je uzrokovao COVID-19 srpskim proizvođačima jagode, ali i mnogim drugim, ove godine je skinula jednu veliku brigu sa glave. Kvalitetni berači i radnici u poljoprivredi odlazili u ovo vreme
u druge zemlje, tipa Nemačka, u berbu ili već tamo spremaju, tamo se brala, bere špargla u ovo vreme. Jednostavno su ti radnici ostali ovdje. Oni su među najkvalitetnijima i mislim da je veliki broj ljudi ostao u Srbiji i sada je na raspolaganju jagodarima, povrtarima i ostalim voćarima kasnije. Pored ove okolnosti i već spomenute procene da, uprko svemu, ulaganje u proizvodnu sezonu završe do kraja, još jedna odluka jagodarima iz Intersada pokazala se kao dobitna. Mi smo prošle godine doneli odluku da sadimo sortu Kleri koja dolazi ranije i to se sad isplatilo. Mi već polako beremo i dobijamo jako dobru cenu. Za razliku od ranijih godina smo sadili neke sorte koje su kasnije, više prinosne, ali prethodne dve godine su imale mnogo nižu cenu nego ove rane sorte. Tako da i ta odluka kod proizvođača koji su sortu sadili može da donese sada cenu višu uz manji prinos. Da kažem, profit veći uz manji prinos. Sve u svemu, uprkos brojnim problemima, kako onim koji su dobro poznati proizvođačima, ali i onim koji su se ove godine prvi put pojavili, procena stručnjaka Intersada je da će ova godina, ukoliko u toku berbe ne bude dugih kišnih perioda, za većinu jagodara biti dosta dobra. Što se pak domaćih potrošača tiče, u Srbiji ništa novo. Ja mislim da će ove sezone biti dosta kvalitetne jagode i mislim da će ta jagoda da se izveze, da će opet na lokalu da bude jagode loše kvaliteta na lokalnom tržištu, jer će dobra da ode u izvoz. Što nama kao proizvođačima odgovara, ali lokalnom stanovništvu ne. Narednom reportažom vodimo vas u okolinu Ljiga, u kraju u kome je jedna porodica pronašla potreban mir i lek za dušu, ali i novi izvor zarade. Kako je kraljica voća postala kraljica njihove nove poslovne priče, otkrivamo vam u narednim minutima. Da život piše romane nije samo puka izreka, uverila se pre nekoliko godina porodica Kokanović iz Beograda. Kad sudbina umeša prste i počne da kroji životnu priču, jedino što može da se uradi je da se sled stvari i događaja prati. Baš to su i naši današnji domaćini učinili. Želja da se pronađe oaza mira i izvor zdrave hrane, udružena sa bezbrižnim pecaroškim danom sa kumom i pregledom oglasa za prodaju placeva, iznedrili su nešto sasvim neočekivano. Novu životnu, ali i poslovnu avanturu za ovu petočlanu porodicu. Od Borče preko Kosmaja put ih je doveo upravo ovde, na obronke planine Rajac, na 490 metara nadmorske visine u pitomo selo Slavkovo. Mi smo razmišljali o tome da li ima vode pod jedan, da li ima struje, da li ima sve te neke osnovne stvari koje su potrebne čovjeku za život. Mi ništa to nismo znali, da li to ovdje ima ili nema ili bilo šta tog tipa. Druga stvar, nismo znali kakve su komšije, to je isto jako, jako bitna stavka u razmišljanju kada se kreće u tako nešto veliko. U svakom slučaju mi smo otišli pravo u centar, kupili smo imanje pre 4 godine i eto, to se desilo u avgustu smo mi kupili i u oktobru smo odlučili da zasadimo maline. A zbog čega su se Kokanovići, novopečeni poljoprivrednici, odlučili baš za kraljicu voća? S obzirom da je moj otac rodom iz Ivanjice, a taj kraj je jako poznat po malinama, ja mislim da je njemu negde podsvesno stajalo da su maline nešto čime treba da se bavi. I odlučili smo se jedan dan da dođemo ovde svi zajedno porodično, plus prijatelji, plus familija, plus kumovi, plus svi zajedno. I ceo ovaj zasad smo odradili za jedan jako veseo dan gdje smo se, jer mislim da je jako bitno da sve što se radi, radi se sa pozitivnom energijom i da onda nema greške, da će sve doći na svoje. I tako je i bilo. Posađeno je 40 ari crvenog zlata. Pozitivna energija, dosta sreće kada je u pitanju proizvodnja i spremnost meštana da priskoče u pomoć uvek kada treba, omogućili su da se ova porodična priča ubrzano razvija. Međutim, kada su maline počele da kite zasad, naši domaćini uvidjeli su da će u hodu ipak morati da koriguju prvobitne planove. Svedoci smo toga da cena jako varira, jako je niska. I s obzirom da smo se mi odlučili da malinu tretiramo samo organskim preparatima i nečim
što je najbolje trenutno dostupno u Srbiji za proizvodnju. Nama se jednostavno to nikako nije uklapalo u računicu i odlučili smo se da napravimo završni proizvod, odnosno prve godine smo krenuli sa namazom od maline, to jest mi smo pravili džem. I ne znajući uopšte da u stvari postoji namaz i ekstra džem i cela ta specifikacija tih proizvoda, mi smo napravili nešto, to smo odneli na analizu da mi vidimo kako se to kotira i ispalo nam je da je to voćni namaz od maline. I sad mi smo bili u čudu kao šta je voćni namaz, šta smo pogrešno uradili, međutim narednim istraživanjem i svega saznali smo da je to u stvari dobro. I da je to neki put kojim smo mi i hteli da idemo kada smo počinjali. Znači da to bude nešto jako zdravo i zato smo sledeće godine već unapredili ceo brend. Stvorili smo naš brend Plodovi mog imanja zajedno sa etiketom, ambalažom, dizajnom. Jako smo se, da kažem, ozbiljnije posvetili celoj priči i eto, prosto smo išli u tom pravcu da približimo ljudima prirodu. Brend Plodovi mog imanja ubrzo je postao bogatiji. Namazu se pridružio sok od 100% maline, a nakon toga i od kupine koja stiže iz komšijskog zasada. A da se ništa ne prepušta slučaju, jasno je, jer su ispoštovani svi standardi za proizvodnju zdravstveno bezbedne hrane. Tata i ja smo iz ugostiteljstva i mi smo bili upućeni u to šta je HACCP i šta zapravo podrazumeva imati HACCP. Mi smo to uveli zbog svoje neke sigurnosti, a i zbog sigurnosti naših kupaca, da budu uvereni da se sve radi po maksimalnim standardima i da eto, ne moraju da brinu. Sa ovakvim proizvodima jasno je da Kokanovići problema sa plasmanom nemaju. Sve brojnija grupa potrošača koja traga za zdravom hranom, koja vraća u detinjstvo, njihova su ciljna grupa. Zato posle samo par godina u ovom poslu, naši domaćini tvrde da su na pravom putu i usuđuju se da kuju još ambicioznije planove. Smatramo da smo doneli jako dobru odluku i kako vreme prolazi, ja smatram da nikako nismo pogrešili, nego smo iz godine u godinu samo nam se poboljšao sve i moja slika o svemu ovome postaje jako čistija, tako da sam ja odlučio da neke svoje financije uložim opet ovde i ovde sam u stvari odlučio za 2,5 meseca karantina da je zapravo meni ovde mesto i da hoću da se pokažem na ovaj način, jer mi je nije mi neki životni cilj da ja izgradim svoju karijeru kao radeći za nekoga, više sam za opciju da imam nešto svoje ili naše i da na tome radim što više mogu i da dam sve od sebe. Da znam zašto radim, tako da i ja sam se nekako preselio ovde i mislima i svim svojim snagama, tako da mislim da za par godina ćemo dogurati daleko. Mi smo sigurni da će tako biti, jer ideja, složnosti i volje Kokanovićima ne manjka. Zato sa nestrpljenjem očekujemo i druge plodove sa njihovog imanja. A s obzirom da je sada u toku berba malina, budite i vi njihovi gosti i uverite se u kvalitet i neodoljiv ukus ovih proizvoda. U vreme pandemije i ozbiljnih ograničenja kretanja kod nas, najviše su trpeli povrtari, kojima je u martu i aprilu stigla rana proizvodnja iz zaštićenog prostora. Neki su se snašli i deo robe uspeli da plasiraju na tržište, ali je najveći deo proizvođača na gubitku, tim pre što praksa iz prethodnih godina kaže da rana proizvodnja donosi veću zaradu od jesenje. Sada za preostali deo sezone ostaje nada da će ova godina biti izuzetak od tog pravila. U prethodnoj emisiji čuli smo stav stručnjaka koji vodi proizvodnju brojnim povrtarima u Srbiji. Najviše je posvećen povrtarima iz okoline Uba, pa smo upravo u tom kraju, da bi se iz prve ruke uverili u situaciju na terenu, posetili dva proizvođača. Danijela Damljanović je udata u porodici koja se bavi plasteničkom proizvodnjom. Pred kamere je dovodi, rekli bismo, njena energija, optimizam i inicijativa. Kupus je sađen krajem januara.
prvi kupus bio je 15. možda april. Baš u jeku, znači kada je vladala pandemija uveliko, kada su bili uvedeni policijski časovi, znači za vikend, gde jednostavno vikend nije mogao tada da čeka kupus. Znači, ljudi su prosecali i sekli kao i ja, znači nužne delove. Znači, kretali smo, probijali sredine, jer tu glavice bi popucale sve i onda ne bi izvlačili pare, novac koji je uložen u tu baštu. Opstajali su znači samo ti jači proizvođači, da kažem, koji jednostavno svoju robu plasiraju po nekim jačim firmama koje otkupljuju znači povrće, dok ostali ljudi pa snalazili su se uz malo moćnije ove koji su već prošli tu fazu. Naša sagovornica je uspela, zahvaljujući svojoj prodornosti, da proda solidan deo proizvodnje. Naravno, cena nije bila kao prethodnih godina, a i ostalo je još kupusa koji se sada daje daleko ispod realne cene. Meni lično za vreme pandemije nije dolazio niko lično kući za otkup robe. Robu sam ja plasirala, terala i za piljare, i za markete, i za firme koje otkupljuju povrće. Jedino na pijacu, znači ne, nisam, zato što pijace nisu radile i jednostavno cene su katastrofalne. Realna cena ovoga kupusa trebala bi da je bar bila 50 dinara, da se proizvođač svaki uklopi u sve to. Sada je jedini spas svim proizvođačima, pored cene koja je loša, dobili su pomoć od države. Znači, prvo, evo, i ja sam je dobila. To je jako lepo, zato što ne bih mogla nastaviti ulaganje za dalje, jer mi svi moramo sada uložiti za jesen. Delimična tajna solidne prodaje Damjanovića leži u Danijelinoj odluci da robu ponudi preko sajta Ministarstva poljoprivrede e-pijaca, a koristi bi moglo da bude i u buduće, jer je tako upoznala neke nove kupce. Ja sam se priključila toj pijaci. Mogu reći, ja sam i na tome zadovoljna, jer tu sam stekla lepo iskustvo. Upoznala sam dosta kupaca preko tog svoga onlajna. To su ipak isto jači kupci koji znači, kupuju veće količine robe. Problema nisam imala u trgovini, da kažem da nisu sigurni za novac, sigurni su. Ljudi su mogli da vide samo slike i da poruče trenutno koliko im treba količine. Ja sam to naravno doteravala. Ispoštujem s tim što objavim u slici, tako zaista i jeste i nisam imala problema nikakvih u tome. Znači, otkup je išao super, fenomenalno. Godina je počela tako kako je počela. Ovu situaciju niko nije želeo, u pitanju je viša sila. Zato naša sagovornica smatra da se dalje jednostavno mora. Nazad nema, a malodušnost i kukanje nisu opcija. Nije bitno šta je i koliko ima čovek prepreka, znači sa kvalitetom sve se postiže. Dospeva se lako do kupaca, e sada što to cene nisu kao što su pre inače bivale, to je sad već ajde da kažemo nešto drugo, a vratit će se ipak sve to na svoje mesto. Naša sagovornica nam na kraju otkriva da ona i suprug razmišljaju i o budućnosti i podizanju uslova na jedan viši nivo i proširenju proizvodnih zasada. Zato su konkurisali za kredit namenjen mladim poljoprivrednim proizvođačima. Ja kao mlad poljoprivrednik ove godine predala sam svoje papire, predračune, gdje bih ja svoju naravno proizvodnju rešila ovu da proširim, da olakšam sebi rad i onda bih lakše i bolje uspevala, jer ne bih imala potencijalnih muka kao što imam sada trenutno. Jedno otkrivam pa premestam znači, za drugu biljku. Ovako bi mi stajalo sve to pokriveno i ja bih tu samo svoje biljke rasađivala. Znači kako koje niknu mi u rasadniku, s jednima završavam, druge sadim i to je, bi bilo jako lepo. Kod drugog povrtara Božidara Markovića smo bili jesenas kada je muku mučio sa prodajom zelene salate iz plastenika i keljom koji je još bio na njivi pored. Salatu sam nekako i prodao po tim marketima, a kelj mi je propao. Kelj imao dobru cenu, ali ima neka bolest u zemljištu koju ne mogu da iskorenim i sad sam tu posejao soju da očistim zemlju, da pokušam da očistim zemlju. I iz njega nisam mogao ništa da izvučem.
Posle toga su stigli mlad kupus, tikvica i mlad krompir, ali i problemi sa tržištem usled mera preduzetih tokom epidemije u martu i u aprilu. Fantaška pijaca je slabo radila. I ona je najveći deo naše proizvodnje odnese, a vam u ovim marketima oni su polovačili prodaju. Znači, 60% manje su prodavali povrća nego ranijih godina. Nije bilo ni potražnje, zato mi je ostala roba i baca se i ubescenjuje. Nadu donekle budi paradajz koji je došao na mesto salate i nalazi se u jako dobrom stanju, pa ako i cena bude kako treba za nešto više od mesec dana, tu bi moglo da bude i neke vajde, jer će stići znatno ranije od onoga sa otvorenog polja. Posla ima još dosta oko njega, dosta rada, dosta, on je tek na polovini. Stići će ranije dva mesec dana sigurno, ja i završi dok stigne ovaj sa otvorenog polja. Pa cena, ničemu ne mogu više se nadati. Ovu sam se ranu proizvodnju nadao, zbog korone sve nikad mi nije bilo da ja kupus ne mogu i krompir da prodam do Đurđevdana. Meni to stigne rano, ja nisam mogao da prodam. Sad bih trebao da sejem za jesenju proizvodnju, ali veliki ulog i razmišljam se da li ću i šta više da sejem. Razmišljena da bi možda tradicionalno dobra zarada iz rane proizvodnje koja je ove godine izostala mogla da dođe iz naredne faze, što bi naravno umnogome pomoglo povrtarima, naš sagovornik dočekuje sa sumnjom. Ne znam. Šta misliš ti o tome? Ima li šanse? Ja mislim da nema šanse, realno. Ne može da ne može, ne znam kakve nam cene trebaju sada da bi se mi izvadili. Ne može ni i narod je se istrošio, ne može da plati kilo paradajza preko 100 dinara. A da bi bilo u trgovini 100 dinara, to je kod mene kući 50. Jer su velike marže, velike PDV, skupo je gorivo, sve je skupo. Dok dođe do potrošača, skoro pa duplo. Donekle povrtarima štetu vadi i daje mogućnost za lakši nastavak proizvodnje, podrška države koju je dobio i naš domaćin. Dobili smo 25 dinara po kvadratnom metru, ne za sve, ograničeno je do 90.000 dinara. Svi smo podobijali po 90.000, tek malo da se uhvati vazduh. A ja sam u minusu pola miliona. Znam koliko sam uložio, nisam ni povadio pare što sam uložio. Iako Božidar ne priznaje, nada postoji. Paradajza, ako sve ostane kao sada, bit će i dobar i kvalitetan rod. Kaže nam da bi bio zadovoljan sa cenom od 60 dinara na veliko. Biće i paprike u isto vreme, dakle krajem juna i ceo juli, sve do polovine avgusta kada će stići roba sa otvorenog polja. Prostora ima, a i cene će tada biti svakako više nego krajem sezone kada je tržište prosto zatrpano robom. Pa ako ne bude značajnijeg uvoza, možda na kraju ipak bude neke vajde. Naše današnje druženje završavamo u Srednjem Banatu i specijalnom rezervatu prirode koji je crvenim slovima obeležen na turističkoj mapi Vojvodine. Pođite sa nama u Carsku baru. Na 50 km od Beograda i isto toliko od Novog Sada ušuškao se specijalni rezervat prirode koji ostavlja bez daha. U Međurečju Begija, Tise i Tamiša nalazi se ovo najveće vodeno čvorište u Evropi, kao podsjetnik da se ovde nekada prostiralo Panonsko more. A kada već govorimo o rekordima, moramo odmah da napomenemo da je na samom obodu Carske bare pozicioniran ribnjak Ečka sa najvećom površinom na starom kontinentu. Ribnjak Ečka je i razlog zašto je ovaj rezervat jedna od najznačajnijih ornitoloških stanica uopšte u Evropi, jer je ovde registrovano čak 250 vrsta različitih vrsta ptica. Jedino ovde ima svih 10 vrsta čaplji koje postoje. A sve to zbog ribnjaka Ečka. Jer ribnjak Ečka je veliki prirodni resurs hrane. A znamo da resursi hrane određuju i populaciju životinja koje koriste tu hranu. S obzirom da samo ovaj rezervat kao barsko-močvarni ekosistem ima tako veliki ribnjak u svojoj blizini, jasno je što su se najbolji prirodni ribolovci na planeti nastanili baš ovde. Kormoran, koji dnevno pojede pola svoje težine, je definitivno jedan od njih. Zatim su tu sve vrste čaplji, pa čak i najmanji ribolovac na svetu, vodomar. Rezervat se stoji pored ove mrtve starog Begije, koja je iza mene, ima i tri bare.
sa preke strane nalazi se bara, sada već močvare Teganjica, gde se nalazi velika kolonija velike sive čaplje. Još južnije, pošto se mrtvaja Stari Begej proteže ka jugu, 10 km je duga, opet sa leve strane nalazi se Perleska bara, gde se nalazi velika mešovita kolonija ptica i sa desne strane mrtva je Carska bara, po kojoj ceo rezervat i dobijem. Te tri bare i ova mrtvaja se činjavaju rezervat koji je površine 4726 hektara, znači jedna velika zaštićena, veliko zaštićeno područje i ono je podeljeno u tri zone zaštite. A svaka zona zaštite ima pravila ponašanja određene od strane države. Tako se mi sad ovo izletište se nalazimo. Nalazimo u trećoj zoni zaštite. Ovde je dozvoljeno pružanje turističkih i ugostiteljskih usluga. Mrtva je Stari Begej koju mi plovimo ovim našim plovilima kada organizujemo obilaske rezervata i staza zdravlja koja se takođe može proći ovde i koja je duga 4 km su druga zona zaštite. Tamo je dozvoljeno pružanje turističkih usluga. A sve tri bare se nalaze u prvom zoni, u prvom stepenu zaštite i tamo je zabranjeno bilo kakav ulazak čovjeka, bilo kakve ljudske aktivnosti. Tamo se jedino može ući uz posebnu dozvolu Zavoda za zaštitu prirode. I se tamo nalaze velike kolonije ptica koje se gnezde. I tamo je potrebna posebna oprema da se opšte uđe. Ipak deo rezervata koji je svim avanturistima dostupan tokom cele godine je otvoren, a repertoar diktira isključivo priroda. Pitaju me obično i turisti kad dođu, a šta ćemo mi videti? A odgovor naš je uvijek isti. Nikada ni mi koji radimo ovde ne znamo šta ćemo videti, zato nam je interesantan posao. Baš zbog toga što je svako doba dana različito, svaki dan je različit. Godišnje doba se razlikuje jer je ovo, što kažemo, priroda, a nije zoološki vrt. Po meni je maj mesec najinteresantniji jer je sada vreme kada se ptice gnezde. I već su se izlegli mladunci. I onda, a takođe i sisari, svi oni jure za hranom da bi nahranili mladunča. I zato je to najinteresantnije, se najviše vidi. Naravno, i septembar i oktobar kada kreću migracije ptica i pogotovo kada sve bukti u crvenoj boji što se tiče biljaka, tako da svako doba godine ima svoje lepote i svoje čari. A kada se završi obilazak, red je da se napravi zaslužena pauza i nešto pre zalogaji. E, onda dođemo u restoran naš hotela Sivila koji se nalazi na Riblja Kojačka. A šta može biti u restoranu na Riblja Kojačka ako ne riba? Ovde ima i carska riblja čorba, mislim da je jedna od najboljih u regionu, garantujem, u stvari ne da mislim garantujem. Znači, tako da možete doći i probati sve i ubeđen sam da ko dođe i proba to biće vrlo zadovoljan. Sve ste čuli. A kada ćete posetiti ovaj Amazon u srcu Banata, sami odlučite. Da li ćete poći u manjem ili većem društvu, takođe je stvar vaše volje. Volite li više plovidbu ili pešačenje, isključivo je stvar vašeg ukusa. Ali ono što sigurno znamo i što garantujemo, jeste da ćete dolaskom na Carsku baru doneti pravu odluku, jer ćete uživati slušavši pesmu prirode i zvuk tišine, što priznajemo, tako prija. Sljedećom reportažom vodimo vas u ušuškano mesto Šušara, u samom srcu rezervata prirode Deliblatska peščara. Zašto baš tamo, otkrićete vrlo brzo. Deliblatska peščara. Jedinstvena evropska pustinja, ali i mesto još jednog savremenog paradoksa. Naime, u vreme kada je pandemija koronavirusa zaustavila svet onakvim kakvim ga poznajemo i izazvala posledice za koje je pokazalo se niko nije bio spreman, kada statističari užurbano beleže broj zaraženih i preminulih, kada privrede i najrazvijenijih država gaze kroz recesiju, a turizam na globalnom nivou prolazi kroz najteži izazov, na obodu Deliblata, selo Šušara se upisuje u turističku kartu Srbije. Meštani bi rekli, čak i u onu evropsku, jer u strukturi gostiju koji ih u poslednje vreme pohode, mnogo je stranih državljana. Šta se to dogodilo da prostor koji decenijama unazad nije uspevao da sačuva ni svoje stanovnike, gotovo preko noći postane primamljiv za brojne goste? Za one koji veruju da pustinju ne treba definisati kao prostor koji je ništa usred ničeg, odgovor je sasvim jednostavan. Sjajno mesto na domak velikih centara, velikih gradova. Neobične lepote, mikroklime, od Dunava do sredine Banata. 400 kvadratnih kilometra lepote naših beskrajnih livada, bilja, cveća, mirisa, boja, ukusa, desetak sela, nekoliko gradova i ovaj sjajan kaštel u srcu Deliblatske peščare. I to je ono što ljude i privlači. Mi smo vrlo specifičan kraj, tako nadomak velikih centara, a ipak
drugačiji od ostatka Vojvodine i po toj lepoti mi se izdao. Na kraju kraja mi smo selo koje je pet puta za redom proglašeno za najlepše, uređenije i ekološki održivo selo u Srbiji. Čak i u Jugoslaviji dok je bila, mi smo bili najuređenije selo i to se vidi. Deponija nema, plastike nema, brižljivo postupamo sa plastikom, sa otpadom, o tome vodimo računa, koliko god nas ima, to je naš način života. Na kraju krajeva tako i privlačimo goste. I upravo ovo poslednje, ono što je u moru dela prirode, plod ljudskih ruku, postaje središte iz koga se realizuje vizija čoveka koji želi da dokaže da morski talasi, planinski snegovi i drevni gradovi nisu jedini temelji na kojima može da se razvija turizam. Premisa je to na koje je gospodin Janeković utemeljio uverenje da savremeni turista sve više želi autentičnu priču, a manje industriju. No, teleskope za posmatranje zvezda, megafone za slušanje zvukova šume. More, more. Srbija je zemlja bez mora. Ali imamo lepotu naših rezervata prirode. Tu je Dunav, na 6 km je Dunav. Imamo skelu jedinu koja radi iz naše Banatske Palanke do Rama. Naše gosti odlaze na tu skelu. Imamo ove male lokalne galerije, imamo sjajne ikonostase u lokalnim crkvama, imamo barokne gradove, bar u Vojvodini, u ovom delu. Na kraju krajeva mi u ovom rezervatu prirode imamo 15-20 mikrolokacija koje vredi posetiti. Svaka zahteva dan. Turista traži priču, traži zabavu, traži dobru muziku. Ali od svega najviše traži slobodu, sigurnost, opuštanje. Svjesno tome da budućnost turizma leži u hranjenju duše, a ne potamnjivanju tena na pretrpanim plažama, definisala je i misiju ovog vizionara. Moja misija je da probudim selo. To je već deo koji je završen. Selo je probuđeno. E sad, od ovog možda najlepšeg sela u Banatu i jednog od najlepših sela u Vojvodini, da ne kažem u Srbiji, da napravimo oazu ozbiljnog, pristojnog turizma. Mi smo otvoreni za posmatrače zvezda, ptica, leptirova, milinih konjica, ljubitelje prirode, zaljubljenike svih vrsta. I lovište je nedaleko od nas, ogromno. Ako postoji misija je novo selo. To je ideja. Pravimo novo selo za 21. vek. Novo srpsko selo. Na njegovu sreću, ono malo stanovnika koji su ostali odani Šušari, prigrlilo je ovu ideju. Vrlo brzo, to je u njihove živote donelo nove kvalitete, a onaj ekonomski je najočigledniji. Udružujemo se, radimo zajedno. Toliko koliko nas ima i svi koji dolaze, a dolazi sve više i više ljudi. Zajedno radimo, zajedno prijavamo goste, mi negde rukovodimo našim rejonom, mi smo u rezervatu prirode prve kategorije, evropski poznatom, svetski poznatom. Ne damo da nam diraju našu prirodu. Čuvamo je, brinemo o njoj i primamo ljubitelje prirode da budu naši gosti. Sad odjednom od toga počinje da živi se više porodice i kuće. I porodice koje sarađuju i koje smo okupili i polako to raste kao pokret. Ne razmišljaju više o odlasku. Ovde je divno. Nama su veliki gradovi veoma blizu, mi smo povezani, nije nikakav problem ako je ekonomska egzistencija obezbeđena za decu i za nas. A sad odjednom su se otvorili novi putevi. A sam Kaštel Marijet je za svakoga ko je zakoračio u njega istinska, vremenska, ali i kulturološka kapsula. Samo korak je dovoljan da se iz Banatske pustinje kroz jednu kapiju zakorači u prostor koji ispunjavaju ornamentika dalekog istoka i zvuci večnog bluza i džeza. Potpuno nestvarna mešavina kultura ipak izgleda nikome ne smeta. Naprotiv. Sjajno, ma sjajno reagujemo. Sjajno je ta mixed kultura, mešavina koju mi ovde radimo uvek izaziva lepu reakciju ljudi. Sa oduševljenjem gledaju. Ja nudim Aziju, ja sam Azijata, prvo sam ceo život tamo i kod nas je tač Azije u Banatu. Sa našom hranom, banatskom, lokalnom, srpskom, sa našim običajima, sa ovom miks kulturom koja ovde postoji, mešani smo, takvi smo, to je Banat i to je naša lepota. Kada se sve ovo sabere, sa kreacijom kojom je priroda obeležila jedinstvenost ovog kraja,
rezultat je samo jedan. To je upravo ono što mi, na čemu naši gosti nam zavide. Dođu gosti na prepodne, na dan, i onda nam ostanu po 7-8 dana. Jer od ove beskrajne lepote, od ovoga što ovde mogu da vide, od ovih izleta koji traju po pola dana, dan, od sjajne klope, od dobre muzike, od lepog društva, od pristojnog sveta, od sigurnosti, od lepote ovog našeg ambijenta, ne mogu da odu. Ne zato što smo to zaboravili, nego baš zato što je to drugi paradoks u ovoj belešci, na kraju valja reći da, iako danas gotovo napuštena od svojih stanovnika, Šušara nije tek od sveta zaboravljena pustinska oaza. Ona kadašnje životu i civilizacijskom statusu ovog mesta danas svedoči vetrenjača proizvedena u Parizu 1903. godine, i to ni manje ni više nego u studiju Gustava Eiffela, tvorca najpoznatijeg čeličnog tornja, kao i muzej telefona koji dokazuje da Šušara već dugo ima dobre veze sa svetom. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Farma. Nadamo se da ste uživali i da ćemo svi zajedno konačno ostaviti probleme za nama i da će budućnost doneti daleko bolje biznis perspektive za sve naše poljoprivrednike. Ako ste propustili neku epizodu ili želite da se podsjetite nekih reportaža, uvek možete da odete na naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranicu i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje!